nisam mislila, ovo dovoljno hajlajtera. Knapa, previše hajlajtera ne može naškoditi. Okej, nikad previše hajlajtera. Devojke, zašto se šminkate? Imamo trening danas, sva vaša šminka će se otopiti. Dijana, ima jedna stvar koju moramo da uradimo. Registrovali smo se na online kurs lepote. I bilo bi super ako neka od nas pobedi. Oho, super, nisam znala da ih sada drže i online. Devojke, jeste me prijavile? Ne. A zašto ne? Pa, Dijana, ovog puta želimo da mi pobedimo, iskreno. Da, Dijana, ti si uvek najsrećnija i uvek zauzmeš prvo mesto. Aha, sve mi je jasno. Vi, devojke, želite da budete kraljice lepote bez mene, bez vašeg prijatelja. Dijana, znaš, mi smo odrasli i onako ćemo se kad tad razdvojiti. I svaka ide posebno na kurs lepote, znaš. Devojke, molim vas, recite mi da je ovo šala. Ne mogu da verujem da ovo čujem od vas. Dijana, da li ti izgledam kao da se šali? Istina je, Dijana. Nastija i ja smo pronašle kurs i odlučile da se registrujemo. Zaista želimo da pobedimo. Jako želimo da pobedimo. A dobro, devojke, ako hoćete da budete bez mene, onda okej, budite bez mene. Da li vam treba pomoć sa bilo čim? Hvala, Dijana, ali ne trebaju nam tvoji saveti. Ne želimo da nam daš bilo kakav savet koji će nas sprečiti da možda pobedimo na takmičenju. Jeste li ozbiljne? Da, ozbiljne smo. Super, i kako ja sada da budem prijatelj sa vama, devojke? Znaš, Dijana, ako pobedimo na takmičenju, malo je verovatno da ćemo biti prijatelji sa tobom. Očekuju nas modna pista i takmičenje za lepotu, tako da vidimo se kasnije. Šta? Šta se dešava ovde? Jel ja upravo sanjam? Ove kraljice lepote neće biti moji prijatelji, jel one mene zafrkavaju? Željana, je li to istina? Da, tako sam šokirana. Narode, imamo novo pravilo. Ne opet. Bože. Umrli smo tvojih pravila, Stella. I ja sam od tebe, Mario. Dakle, od danas svi koji dolaze na Akademiju Bani moraju da se upišu na ovaj spisak. Moram da znam ko preskače časove, a ko ne. O, dođavola, ovo je užasna vest. Šta sada da radimo? Prosto nećemo više preskakati časove, ništa strašno. To je odlično za neke od nas. Narode, zašto samo stojite? Hajde, upisujte se. Oh. Nije nas briga, mi ne preskačemo časove. Da, da, da. Stella, to je čudno pravilo, ne sviđa mi se. Znam to. Gde je moje ime? Evo ga ovde. Da li mogu samo da stavim plus ispod? Zak, zar nemaš još uvijek svoj potpis? Ne, još uvijek ga nemam. Okej, stavi plus. Narode, ovo je problem. Ni meni se ne dopada ovo pravilo. Sad možemo zaboraviti preskakanje časova. Da, jako strašno. Mario, što se dešava? Je li ti potrebna posebna pozivnica? Stella, ja sam tvoj dečko. Nije me briga, nećeš preskakati časove. Upisuj se. Okej, narode, to je sve. Svi možete ići na svoje časove. I molim vas, prestanite da dišete iza mojih leđa. O čemu ona priča? Ne razumem. Ne dišemo na tebe, Stella. Kitties, imate časove dizajna mode i lepote. Košarkašice, imate crtanje. Cool, hvala. Misliš da smo zaboravile? Crtanje, da li se raspored promenio ili šta? Izgleda. Hej, hej! Moja porodica i ja zaista volimo životinje. Zato smo odlučili da spasimo ovaj napušteni zoološki vrt. Preuzmite našu igricu da biste se pobrinuli za sve životinje i pomogli nam da izgradimo najbolji zoološki vrt na svetu. Vidimo se u igri! Ko dobiti poljubac? Mario, moraš da ideš na časove. Matematika, sada će sve biti drugačije. Svi će slediti moj put. Narode, možete li zamisliti, bit ćemo tako popularne. Cool. A gde je Dijana? Devojke, zašto ste se odlučile za ovo? Dijana, ne znam, mora da je na akademiji. Momci, možda ćemo morati da se rastanemo, bit ćemo jako zauzete, modne revije i sve tako. Zaka, danas smo to odlučile, shvatile smo da smo samo stvoreni da budemo kraljice lepote. Dakle, tako sad devojke rade? Da, prekursu kao. Zar hoćete da raskinete sa nama, devojke? Momci, ćao. Devojke, nastava uskoro počinje. Jel idemo? Zakad, pa vrijeme će pokazati. O, trenutno imam prenos uživo. I ja isto. Ćao, narode. Moram da postanem kraljica lepote. To je moj životni cilj. Glasajte za mene. Moram da postanem kraljica lepote. Momci, one me sve vrijeme izbjegavaju. Šta se događa? Pa Zakad, registrovali su se za neko online takmičenje lepote. Šta je s tobom, Dijana? Ne žele da učestvujem. One su to sve vrijeme krile od mene. Da, već smo primetili da se ponašaju kao kraljice, jel tako, Tomas? Pa da, ja sam to primetio. Osjećam se kao da gubim prijatelje. Ćao, Dijana.
Ćao, Ashley. Razvedri se, Dijana, devojke se ponašaju loše, ali ispravit ćemo to. Moramo da nađemo gde su se prijavile, da bi i tebe prijavili. Da ih sve tri pobediš sama. Ne može samo jedna devojka da postane kraljica. Hoćeš kokice ili limunadu? Hladnu. Samo me pogledajte, da li izgledam sjajno? Narode, ako glasate za mene i ja pobedim, onda ću praviti duete sa svima vama na TikToku. Da, glasajte. Narode, ako postanem kraljica lepote, onda ću organizovati sastanak obožavalaca i svi možete da se fotkate sa mnom. Hvala veliki, ali nije vreme za limunadu. Okej, momci, moram da idem na čas. Vidimo se. Dijana, ne ljuti se. Da, okej, hvala. Zaboravila sam da kažem da danas nemamo trening, jer ja očigledno više nemam tim. Dijana se tako čudno ponaša. Da, kao da je već ljubomorna na nas što učestvujemo u ovom takmičenju. Okej, narode, gde sam ona stala? Društvo, glasajte za mene. Šokiran sam, glasajte za mene. Ne razumem šta se dešava sa njima. Devojke, na kom smo času? Moda, dizajn i lepota. Vau, wow, Dijana je zaboravila raspored. A dešava se. Dijana, imam sjajne vesti za tebe. Pa svako ko ide na akademiju mora da se upiše u spisak dolazaka. Dijana, da li me slušaš? Šta? Da li se meni obraćaš? Izvini, nisam te čula. Inače, Dijana, moraš i ti da se upišeš. Pravila su za sve. A kakva pravila? Pravila je da svako stavi svoj potpis kada dođe na akademiju. Okej, upisat ću se. Jesi primetila da se Dijana ponaša jako čudno? Verovatno ima problema s Kirilom. Pitam se šta se desilo. Samo što nam nikada neće reći. Kiti, slušaj da čujemo neki trač. Prestanite da pričate. Slušaj, Zak, nemoj da nas ućutkuješ. Moda, dizajn i lepota. Razgovaramo o procesu. Sean. Šta? Imaš li olovku? Imam jednu. Sean, ti nemaš rezervnu olovku. Izvini, zeznuo sam se, nemam. Gubitniče. Dijana. Ashley, nisam raspoložena za razgovor sa tobom. Uzmi moju i donesi mi novu sledeći put. Hvala. Nastija, ako postanemo kraljice lepote, a sigurno ćemo postati jednom, onda ćemo podeliti nagradu za prvo mesto. Pa mislila sam da više nećemo morati da učimo, jer ćemo imati toliko novca. Knova, zamisli koliko fancy odeće ćemo moći da kupimo. Imaćemo mnogo bogatih momaka. Da, verovatno ću morati da raskinem sa Tomasom. Da, ja ću morati sa Zakatom, ali to je okej, naći ćemo druge momke, niko nije nezamenjiv. Je li tako, Knova? Dijana više neće biti kapitalna. Ide našeg tima, ali nemam ništa protiv da nađe nove navijačice, to je skroz cool. Okej, Knopa, prestani da pričaš o Dijani, imamo toliko drugih planova. Hej, kada ćete izaći iz toaleta? Ne podnosim ove divljake i da, već vidim svoj život tako drugačiji. Kraljice govore, ne morate razbijati vrata, razumete? Koliko dugo će sereti unutra? Ne mogu ovo da podnesem, moram u WC. Usta mi se suše, moram ih popraviti. U čemu je problem? Uzmi ogledalo i popravi. Alo, ko je unutra? Izlazite napolje. Modi, stišaj se, nastava je u toku. Uznemiravaš čas. Molim vas, otvorite vrata, ovo nije smiješno. Pozvaćemo direktora. Da li zaista potrebno da razbijate vrata? Kraljice lepote su u toaletu. Šta? Kraljice lepote? Vi ste obične navijačice. Dijana, tvoj omiljeni vafl. Gigi, stvarno nisam raspoložena danas za vafle. Možda bi bilo bolje da mi doneseš tvoju čuvenu toplu čokoladu. Dijana, zašto si tužna? To je tako čudno da te vidim takvu. Jel te neko uznemirio? Ne, u redu je. Samo imam problema sa prijateljima. Samo čokolada može učiniti da se osjećam bolje i to odmah. Znala sam da moja topla čokolada donosi pozitivnu energiju. Hej, Kirile, možeš li da dođeš do kafića? Odmah, užasno se osjećam. Ne mogu da verujem da se ovo dešava sa mojim prijateljima. Okej, čekam. Dijana, sve sam čula i uvek možeš da dođeš kod mene da razgovaram ako ti je potrebno. Ja dobro slušam, veruj mi. Oh, hvala, Gigi, imaću to na umu, zaista. Dijana, možeš mi sve reći, sve svoje tajne, ja ću ćutati, veruj mi. Zdravo, Gigi. Nama kakao! Zamolila sam te da dođeš sam, Kirile. Zašto su svi tu? Ne razumem. Svi su zabrinuti za tebe, Dijana. Pohvatit ću Nastiju, razgovarat ću za tebe. Oni su loše postupili prema svom prijatelju. Objasnit ću Knopi da ovo nije u redu. Da, ponašaju se kao kraljice. Momce, čekajte, to je njihov izbor. Ako su odlučile da budu kraljice lepote bez mene, to je okej. Ali zašto me ignorišu? Šta sam ja uradila? Momce, ko želi ekstra toplu čokoladu? Spremila sam više. Svi, Dijana, treba ti svež vazduh. Hajde da prošetamo. Ne, Kirile, to neće.
će pomoći. Devojke i ja smo istom timu, delimo jednu sobu. Možeš se zamisliti koliko je to užasno. Naravno da mogu, to isto kao da su Tomas i Zagat otišli na takmičenje lepote. To je strašno. Šta misliš ko smo mi? Mi smo momci. Nećemo na takmičenje lepote. Momci, to je metafora. Imaćemo ozbiljan razgovor sa tvojim prijateljima. A možete probati. Narode, glasanje je počelo. Glasajte za nas. Knopa i Nastja. Sačekajte malo. Da, Stella. Ne vidim vaš potpis u dnevniku. Svi moraju da se potpišu pre časova. Šta? Ovo pravilo nije za nas. Nećemo dugo ostati na akademiji. Uskoro ćemo pobediti na takmičenju lepote. Da, i nećeš nas više videti na akademiji. Samo na naslovnicama časopisa. Jeste čule da učestvuju na takmičenju lepote? Baš čudno, bez Dijane. Čekaj. Sve je ovo veoma čudno. Jako čudno. A šta je tako čudno? Da, bez Dijane možete se naviknuti. Uskoro ćemo biti samo nas dve u časopisima. Da, kraljice lepote. Okej, kraljice, ne znam kakvo takmičenje imate, ali želim da vidim vaš potpis u dnevniku. Izvini, Stella, sada imamo glasanje. 100 glasova za mene. Za mene 98, blizu smo. Devojke, možete možda da registrujete i nas? Prekasno, glasanje je već počelo. Nećete postati kraljice. Ni vi nećete biti kraljice lepote i ne budite arogantne. Devojke, vi ste već naše kraljice. Koji je sledeći čas? Fizičko. Dijana, sada imamo fizičko. Da, znam. Dijana, je li ovo šala? Šta se desilo sa tvojim prijateljima? Loren nije šala, ne žele da pričaju sa mnom i ignorišu me. To je to. Dijana, one su te izdale. Ja bih na tvoj mesto razbila. Devojke, ja nisam kao vi, ne želim da se svađam ili šta god. Tvoji prijatelji imaju velike ego. Nisu htjele da nas puste u toalet. Govore da su kraljice, tako sam umorna od toga. Ni meni se ne dopada šta rade, ali to je njihov izbor i devojke, same ćemo to rešiti. Jadna Dijana, možda možemo da je ubacimo u naš tim. Zašto? Šta nije jasno, ona je ostavljena sama i potrebna je podrška više nego ikad. Pa, devojke, možemo da razgovaramo sa njom posle časa. Zamislite, Dijana košarkašica, ja sam njen kapiten. Pa, hajde glasajte. Zašto je neka nebitna Elizabeta u prednosti? Devojke, moramo da razgovaramo. Ne sada. O ne, Elizabeta je postala kraljica lepote. Izgubile smo, nije fair, mi smo mnogo bolje od nje. Dok pokušavate da budete kraljice, Dijana se osjeća jako loše. Kako ste mogle, osjeća se loše. Mi nismo kraljice lepote, izgubile smo. Vraćaju se momcima nakon poraza. Tomas, Zagat. Treba popraviti stvari sa Dijanom, izdale ste njeno prijateljstvo. Da, devojke, vi ste nas izdale, mislile ste na druge momke. Šta, ko ti je rekao to, Zagat? Pokaži mi ko ti je rekao. Momci, to nije istina. Čak i kada bismo bile kraljice lepote, nikada vas ne bismo ostavili. Aha, čuli smo, to ste i ranije rekle. Oprostite nam, momci. Pogledajte, devojke, Dijana dolazi, bolje tražite oproštaj. Šta, momci, jel ovaj razgovor ne vodi nikuda? Rekla sam vam da nema smisla razgovarati sa njima, one su kraljice lepote. Čujete li? Dijana, nije istina. Kako brzo menjaju mišljenje, momci. Da, čim su izgubile, vraćaju se Dijani. Nadam se da će se pomiriti. Nemojte misliti da će im Dijana oprostiti. Dijana, tako smo pogrešile. Da, čak i da smo pobedile, nastavile bismo da se družimo sa tobom. Dijana, znaš. Devojke, znam da me trenutno lažete, samo želite da vam oprostim i to je to. Dijana, oprosti nam, zar se ne sećaš našeg slogana, zečice zauvek, pogrešile smo. Daj nam šansu. Devojke, znate šta, ako vam dam drugu šansu i oprostim, kako mogu biti sigurna da se ovako nešto neće ponoviti? Registrovat ćete se za novo online takmičenje i opet me ispaliti. Devojke, možete li da razgovarate negde drugo? Ja pokušavam da prodam ovde kokice. Odlazimo, Điđi. Kirile, gde želiš da prošetamo danas? Pa, naše prijateljstvo je završeno. Moramo ovo popraviti. Knopa, kako? Dijana, večeras sam samo tvoj. Mi bi sa vama. Okej, ponesite kokice sa sobom. Izgleda smo izgubili i prijateljicu i momke. Dijana, momci! Devojke, probajte moje kokice. Biće vam mnogo bolje. Momci, da li gledaju za nama možda? Aha. Slušajte, momci, ne morate da idete sa mnom. Ne želim da vaš odnos sa devojkama bude uništen zbog ovoga. One su izdajice. Treba da osete kako se osjećaš zbog njih. Pa, društvo, šta kažete na ovu situaciju sa mojim prijateljicama? Ili mislite da su postupile loše? Pišite u komentarima. Lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi. Ćao! A mi idemo sad.